Saznali da je gospođa izgubila nakon 11,5 godina. Neminovno je neminovno, jednoga ovakvoga. Gladi, nikad oni u životu keks nisu vidjeli. Nikad, ma šta vidjeli, nisu nikad, ma kakvi, mirisali. Bože dragi, šta je to keks? Ko će mi reći šta je to keks? Evo oni će reći šta je keks. Ajmo, ajde ma vi. Ma vi, šta je to keks? Reci gledateljima YouTube-a. Ali se slaže. A u biti od čega oni rade te keks? Šta je to? A ne znam, ovo su neki vjerojatno neko brašno i ono ništa mesno jer su mislim jeftini, ali su u njima ukusni ko nama nekakav junk food. Malo prije sam bio sa Žilom i njegovom mini je Pinč. I bili smo ono kroz Marmontovu priko Peškarije. Kako se ona zaletila čovjeku ili čovjek da palamidu? Ona obožava palamidu. Nije luda. Riba je vrhić. Fein, ganz fein, super. Super, jetzt hab ich nichts mehr. O mene ti nema ništa, o mene samo YouTube i blog. Ma vi? Hvala vama, Bog vam. Ja.